po čemu se poznaje da se neko ne uzda u sebe, nego da je svu nadu položio na Boga. Pošto nam snaga za savlađivanje neprijatelja dolazi od nemanja vere u sebe i od nade na Boga, potrebno je da znaš kako ćeš s Božjom pomoću uvijek imati i čuvati u sebi tu moć. Znaj da nam ni sve sposobnosti i dobre osobine, bile one prirodne ili stečene, ni svi darovi, ni znanje celog svetog pisma, ni to što dugo služimo Bogu i što smo na to naučeni, ni sve to zajedno neće pomoći da savršeno ispunjavamo volju Božju, ako nas pri svakom bogougodnom delu koje treba da izvršimo, pri svakom iskušenju koje želimo da pobedimo, pri svakom krstu koji treba da ponesemo po Božjoj volji, ne oduševi naročita pomoć Božja i ne daruje nam snage da izvršimo, jer je Gospod rekao: bez mene ne možete ništa činiti. To vam je iz Evanđelja po Jovanu, 15. glava, 15. stih. Zato je potrebno da celog života, svakog dana i svakog časa čuvamo u srcu to uverenje i da se nimalo ne uzdamo u sebe. Znaj da za Boga nije ništa lakše nego da pomogne da pobediš neprijatelje, pa bilo da ih je malo ili mnogo, bilo da su stari i jaki ili novi i slabi. Samo što kod njega sve dolazi u svoje vreme i sve ima svoj red. Zato, iako je neka duša opterećena gresima, iako je ukajana svim porocima koliko se samo može zamisliti, iako je preduzimala sve što je bilo u njenoj moći da se ostavi greha i obrati na put dobra, i to joj nije ni najmanje polazilo za rukom, nego je sve dublje padala u greh, ne mari ništa. Glavno je da ne sme slabiti u nadi da Boga, da ne sme odstupiti od njega i ostavljati svoje duhovne podvige, nego neka se bori sa sobom i sa svojim neprijateljima. Jer znaj da u tom nevidljivom ratu samo onaj ne gubi ko se neprestano bori i nada u Boga. Božja pomoć nikad ne odstupa od onih koji se bore na njegovoj strani, premda on po koji put i dozvoljava da čovek dobije ranu. Zato se bori i ne odstupaj, jer je u toj neodstupnoj borbi čitava stvar. Bog uvek ima u izobilju lekova za one koji padaju u borbi i pomoći će im da savladaju neprijatelja. On te lekove daje u pravo vreme borcima koji imaju čvrstu nadu u njega. U času kada ne očekuju, videći kako nestaju njihovi gordi neprijatelji, kao što je napisano: prestaše vojevati junaci vavilonski. Jeremija 51. glava, 30. stih.